Njemačka ne može ništa. Pa Njemačka je ništa za Švicu. Pusti to, pusti to. Nemoj ti meni to, možeš sve da kažeš. Ja ne pričam o tome, Njemačka je za Švicu. Da, ti si sebe, eto, sad ti opet sebe uzdižeš, a mene sad. Ne, činjenica. Koja činjenica? Kao što si dobra u tome, ja ti sve mu kažu kako stoje stvari. Pa šta, ajde, koja kako stoje stvari? Pa ne možeš Njemačku i Švicu sporediti. U sudu postoje cijelo dijaspori. Nemačka ni Švica, razumeš, tako? A kad već pričam o toj temi, onda može da te zanima. Vidi, Mičo, Mičo, prvi put se slažem s tobom 100%. Eto. 100%. Ne treba ima odnosa, Mičo. Ali ne mora ona mene vući za rame. Da li zarada me zadrži, onda mora biti iskrena. Marko, me, ja se bojim da ću tebe izgubiti. Želim te na taj način zadržati. Budi iskrena prema meni, Miki, pa ću reći, važi, vidjet ćemo. Ali imaš šta? Stvarno. Nema, imam. Ali ti pravi. Kako je Mičo? A ko kaže to? Ja do sad nisam to tako, moj. Evo ti sad ponovim na što. Evo vam sad prihvat. Či ti ako prihvat na stanje sa ljudi sve, da će uspjeren da si iza njega ništa. Znači, činjenično stanje, ja sam se ljubeno pažio, on je stavno zbog seksa. Ne, nego zato što... Kako je Mičo? Kako je Mičo? Slažem se sa Mičo. Nekada sam kretao. Ne, ajde pazno. Ma zbog svega, ne samo zbog seksa. Evo ja pitam je si zbog seksa, kažeš da? Ne samo, ali velikim dijelom Mičo, pravu si Mičo. Kako je? E, sad pitanja, kako ti misliš da nastaviš sad sa mnom, a da ne možeš? Hoći to? Volimo se pravo! Hoćeš? Dokažemo ljudima da se volimo bez seksa. A zašto ja ću pijen da ti kažem? Ne možeš, vidi, ja neću da pijenim. Jel te ja vučem za ruka i kajem, ajmo seks! Ne, ali kad ja znam sve to, naravno da ću... Znaš ti A ja razumijem, napravite. Ja razumijem i Miću. A posjeti mi da zazvam tamo ti. Ali ne, ja ne, da, ja sam, ne. Dobro, sad je tamo, može sjeti. Ne znam što neće oni izaći. Ali mi neću pričati o njega. Ako si ti njega, zažva samo na tome da si... Jako pogrešno, Mičo! Jako pogrešno! Zer fals! Ja sam bila pažljivija! Zer fals! Ja sam pažljiva prema njemu! A ti imaš! A oprema meni! On je sam to rekao! Što? Zašto je sa mnom, Mičo? Odgovor čoveku! On je tvoj savjetnik! Ne znam, ja sam se zaljubila na početku! Na početku bio pažljiv! Vi ste ovdje ustali i rekli da Marko je drugačiji da ovo da on! Miki! Nije pažnje! To je Mičo, bravo Mičo! Jedan je bio u braku Mičo. Bravo je Mičo, 100%. Pa, eto, ja sam ti... Ja smatram da mi trebamo da budemo, čekaj Mičo! Jer će klita za odluku svoje njega, da živim se pišati. Ne, ali... Ti odlučiš o sebi, Viktorija. A ko je Mičo? Ja smatram, Mičo, ja smatram da mi treba nastaviti to, ali bez seksa. To ja mislim. Da vidimo da se stvarno volimo. Ja mislim tako. Je li možda na krevetu ostala pantenova krema? Pa treba mi. Suše mi se usta, a ne može da bela mi nešto. I osnova svega, dobar seks, on ti je ono sve ovo drugo, on je daštava jer mi je prioritet to, jer se on tako prazi. Očigledno je tako, Irma. Da, ali mene u svemu tome zanima najviše.